Da li su ovo Dalila i Dejan povećali svoje honorare zbog svega onoga što se dogodilo u popularnom reality programu Zadruga? Na Instagramu je isplivao i snimak koji nagovještava da su Dalila i Dejan uspjeli da promijene ugovor, navodno, sa produkcijom, dok je carev ugovor, kako neki govore, navodno, ostao i isti. Ispada da ti nisi dovoljno naplatio ovo što ti se događa, rekla je Dalila. Ovo što mi se dešava, govorio je car zbunjeno. Da, kao smatraš da zaslužuješ više zbog cjelokupne situacije, ili tako ispada? Ja sam ti rekla da kada neko vidi tvoj trud i rad, da će te i nagraditi, bila je oštra Dalila. Šta sam ti ja rekao pored bazena, govorio je car. Ne mogu ja ovdje da pričam sa tobom, govorila mu je Dalila. A car onda je i prokomentarisao. Ti sa mnom ne možeš da pričaš. Ti meni kažeš da nisam dovoljno naplatio. Pa ja naplaćujem od prvog dana Zadruge. Potpisujem ugovore, koliko šta. Vi možda u hodu naplaćujete više, ali ja ne. Ne znam kako se tako naplaćuje. Šokirano je govorio car i sugerisao je to da su Dalila i Dejan možda i vremenom promijenili svoje ugovore i povećali svoje honorare u realitiju Zadruga. Da li to tako? Mi naravno ne znamo. Ovo su samo spekulacije koje kruže društvenim mrežama, najviše na Instagramu.